godine u okviru porodičnog dana bezbednosti. Kompanija Tiger Tires organizuje štand sa izložbom proizvoda iz sopstvenog portfolija. Ove godine dizajn štanda je u skladu sa posvećenošću kompanije da konstantno unapređuje bezbednost, kako u domenu dizajna proizvoda, tako i u domenu edukacije. Na štandu možete videti proizvode iz našeg portfolija koji odgovaraju savremenoj evropskoj regulativi i strogim bezbednostnim standardima. U centralnom delu se nalazi takozvana film zona, gde na atraktivan način našim posetiocima pokazujemo kako garantujemo za kvalitet i sigurnost naših proizvoda, ali i dajemo preporuke za adekvatnu eksploataciju pneumatike. U ćošku jednog štanda imamo zabavnu zonu gde deca, ali i svi ostali posetioci mogu kroz igru da nauče nešto o našim proizvodnim tehnologijama.